Lajkajte ovaj klip ako bi volili da imate sve skinove u Fortniteu. I perfect me ljudi, danas ćemo da pravimo fashion cucumber. Ok, vjerojatno se pitate šta se dešava, gdje sam ja, zašto je Boris sam, šta on priča. Znači, bili smo u procesu snimanja jednog klipa, snimali smo jedan klip, vidjet ćete izaći za par dana, možda čak i sutra. I otišao sam da jedem u sred snimanja, naravno ostalo je sve upaljeno, u ono, program snimanja Fortnite, svetla, znači mikrofon, sve je bilo upaljeno. I on je odlučio da imitira mene, pogledao sam klip, on mene imitira i onda je ušao i sam sebi gifta stvari, ja ne mogu da verujem. Vidite sve, i na kraju igrali smo malo Mario One da mu pokažemo ko je zapravo boss. Tako da dalje idi. Ovo nisam očekivao da će ovako nešto raditi, ko zna možete opet nešto ovako pokušati, ali sljedeći put ću ga uhvatiti, znači sljedeći put biće mnogo pazljiviji. I moram da ga uhvatim ako to opet bude pokušao, tako dalje idi. Ako želite da vidite možda ovako još jednom, da mu onako pometem da opet pokuša i onda ga uhvatim, lupljite taj like i vidimo, možete ćemo čak i uspjeti, ko zna. A dalje idi, to je bilo to, idemo sada u klip. Ovo je bilo zanimljivo. I sata kasnije. Okay. Okay. I sata kasnije. Ja ne sam to uradio. Treba ušujete? Ne. Šta si ti radio? Ne smije V-Bucks, alo? Alo, fali mi! Šta si radio ti? Šta ti uradio, dakle... Jesi ti izgubio V-Bucks? Ne... Gde sam i onda? 700 V-Bucks mi fali. Možda sam ih giftao? Kome? Meni? Sebi si giftao stvari, jesi ti normalan? Nisi mi ni pitao, šta si giftao? Ovo je ovo. Refund odmah. Šta si radio to? Pa ni ne smijemo ni... Ti uključ... Pa nismo ni planirali ovaj... Šta? Ti si uključio, ti snimao možda? Možda. Šta si snimao? Kako sam... Kako si gift sebi stvari, šta? Kako sam radio ovo i... To. I gifto si s... Beži. Ne smiješ da uđeš sobom. I šta sada? Šta sada ste e-boxa i samo otišli, šta? Ništa.
Beži, stvari vrata. Nisi meni kupio nego sebi, a? Ja sad ovo da bude klip. Biće klip, nema pojma. Izgleda... Si Boris pokušao je da prankuješ? Znači, to je zbog toga. Hoće da se osveti on. O, gifta više neće dobit lik. I sad se ljudi, pozivamo ljudi ovaj klip. Znači, mali ušao na akaunt i osvetio mi se. Imali smo... Ako nije jasno zašto ako su sve upaljene svetla i to, zapravo snimali smo skroz drugi klip koji će zaći, sad izgleda sutra će zaći taj klip koji uopšte nema veze s ovim i on je, ja sam odšao da jedem i on je za to vrijeme bio na mom accountu, ne znam šta je radio, moram da vidim kad budem gledao klip, kad završi snimanje, on je nešto radio na mom accountu i sebi gifta, ja ne mogu da verujem, on je sebi gifta stvari. Pa ovo je prank na mene. Prank na mene, znači on tako uzme, dobro, moram sad zaključiti akaunt, onda što ne znam kako da ga spriječim. Sljedeći put gasim Fortnite. Logoutujem se, kad njega, znači njega više ne sam ostati samo s Fortniteom, GG's. Da me sedaš. A ja vam ću barem igrat neki one van, kad je već klip, oh my god, da me sedaš. Nisam ovo danas, nisam očekivao da će danas trošiti ovoliko V-Bucksa, iskreno. Nisam očekivao da će trošiti ovoliko V-Bucksa. Fuck. Bori se! A? Ajde, igraš ima free for all. Ajde, odlazi. Pa ne, kako će igrat free for all, šta jedan, sam protiv sebe da igram. Na svoj akaunt idi. Evo ga mali kraljevac. Otvara nezaslužene giftove. Okej. I to dva gifta, vidite ovo. Oh my god, lock it up, šta si još gifto? Spring load, a nije se učito ovo. To ne mod za 500, oh my god. E, sad ćemo igrati lijepo moje vam, pa da vidimo ko je bolji. Da se služi giftove. Znači, pokaži imao da vidim. Ačkaj, oh. Idi ovaj mod. Oh my god. E, ako mi još jedan tu uradiš, brišni ti kanal. Ovaj mod za 500, oh my god. Dobre, gdje ću sam ovim on. Koji si ti iz normalan? 3 sata kasnije. I evo nas ljudi s ovim malim kraljevcom. Znači, ovo se neće ponoviti. Idemo u creative. Idi igramo neku free for all mapu. Malo da ga uništavam. Znači, uništavam, ne znam da li to reč. Jer ovo stvarno... Potrošio mi li koliko ću potrošio? 700 V-Bucksa za bukvalno ništa. Za bukvalno ništa, tako i bez veze samo. Znači, mogu sebi nešto kupiti. Znači, evo nas, uzimamo koje god hoćemo puške. I ajde, uzit ću ovo što odne ovo da se svetlo. Nasvjetlim i može, spreman? Može? Sad čeka, ja? Ja sam samo uzao dvije puške, samo. Ajde, uzmi što god treba, jer neš pobediti nijedan game. Vero mi, neš nijedan game pobediti, okej. Ja spreman, ja sam krenuo. Vidim gdje si ti. Igramo prvi do 5, ajde prvi do 5. Ko će prvi dobiti 5 kilova? Vrat će to biti i ja, zašto sad će me iznervirati, smo trošili 700 V-Bucksa za džabe. Tako da moram ti očitam lekciju. Ajde! Opa, mali koristi snajper. Šta je sada? Nije samo normalan. Ali sam je auto. Gdje si otiš? Ajmo, beži. Beži iz igrice, mali, beži iz igrice. Ajde. Da, sada sweat mode, full sweat mode. Ajde. Radi šta treba. Tamo je sada, okej. Ajde, prvo tamo da to bimo. A, to je zid, to te štiti. Ovo je zapravo jako dobra free for all mapa. Kod imate gore ako vas zanima, ali da, ovo je baš dobra mapa da igra sa drugarima. Da li nije metak? Uuu, kjedara. Oh my god. Uuu, a stidem. Headshot. Nadam da si uzim neke healove jer neće se ovo dobro zvrstiti do tebe ako nisi. Okej, bežiš. Imaš neke healove ili ne?
Ne. Ni Slurfish nisi uzao? Ne. Au. Okej, imamo na malo minigun spam. Idemo na malo. Što ni, kažeš nemaš healove, a nahilovao se, what the fuck dude? Ne. Yo, dude. Idemo na pickaxe, idemo na pickaxe, maleni. O, okej, okay, toliko ćeš da budeš tamo. Idemo na pickaxe, idemo toxic. Ne, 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 dobre. Dobre, vidimo ovo napiš. Čak si mutav isto menjao. Ti si sve menjao na ovom akantu. To je na ovom akantu, na ovom kombu. Okej, okay, to je već koliko, 2-0. Gde su healovi? Imaš tamo healovi, ajde, ajde. Ne, sad sam ovdje pokušao uradim, ali dobro. Šta? Hajde, izlazi. Oh. Jedina stvar koju ja vidim je bandage bez zvuka. Na prvoj komu nije uopšte liko loš. Si ovo nešto prekao za fast travel, šta si radio? Znaš što ovaj komu uopšte nije toliko loš. Opa. Malecki je tu, a? Au, koji je laser. Au, koji je laser, ajde, spusti se ako smiješ. Au, stvarno, spusti se. Ne bi smelo. To što, harpun! O, harpun, uzo, harpun, je koje najlošije. Je toliko loš. O, my god. Ne, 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 ne. O, ne, nisam ga vodan. Idemo, bre. Idemo, bre, nije danas baš srećan dan. Nije danas baš srećan dan, Boris, a? Nije baš srećan dan. Ajde, gdje si? Tamo. Sačka. O, mi dođeš ti moje buildove. Ej. Sam mi skinu bukla, ne mogu da skontam da li sam kraučan ili ne. Opa. Ajde, buildaj sad, sad buildaj, sad buildaj. Ne s tim buildom mi pomoć kad imam grappler. Ajde, healaj se što brže možeš. Okej, puca, ima kombat, vidim. I na ali bjelom ti si. Imaš, zato ti imaš taktika. Šta pokušaš harpuno da uradiš, šta pokušaš harpuno, ne? Mam da pratim. Šta pokušaš ti, oh my god. Ne. Zato imam taj toxic nauti, zašto ti... sam to radio. Zašto sam to radio. Hm? Že budeš tik, tako ti treba. Nema toga, nema toga. Idemo opet, idemo opet. Ovdje mora da se launchpad, ne možeš da izbjegneš. Au, au. Okej, okay, mali, okej, okay, kontroler. Okej. Okej. Okay. Onako, tako ti treba. Okej, okay, više ne znam da se zezam, vidim. Mali se ne šali, dobro, dobro, dobro da znam. Ja mislim još se ovdje zezam ovo ono, a on mali uzo iz lasera me 170 damage u nebu, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Znači, tako ćemo igrati. A u meni, ovo je zajedno na već piramide. Ajde, desi. Idemo muda, znači mali se uopšte ne zna, ja mislim ovo zezanje, ne igramo ništa. Ti misliš, zezanje runda, a? Ovo nije zezanje runda. Okej, okay, u stvari jeste malo. Ne, nije, ne, nije. Sam si rekao, nije zezanje runda. Sam si rekao, nije zezanje runda. A sad ti, dad. Kad nije zezanje, neću ni ja zezati, znaš. Okay. Kad nije, koliko se približa okay. Mikrofon, odmokni se malo vreme, mikrofona. Vreme je full sweat. Full sweat, okej, okay, okej. Okay. Dobro, da sad, znači da sad si kao zezao. Jer 2-4 je, iskreno. Da se nisam zezao, bilo bi 5-0, ali dobro, šta se radi. Opa, mali gađ, a? Mali gađ, a hita zapravo glapu, nije znako loš. Opa! Čak i snipe znao da koristi. Ajmo, padi dole. O! 3-4-3 zapravo, okej. Okay. Nisam ja toliko glup, samo da ti to kažem. Ja si, mislim, dalje si zaznat ono, tako da smiri se, ali ono, sad ćemo lijepo mi da uzmemo. Opa, ovdje pola puška nema, fali, ali dobro. Sad će mi lijepo da pokupimo ga neki s kojim ćete izubijati. Izubijeti s ovim ganom. Okay. Znači, aj samo poleti ako smiješ, poleti ako smiješ, ajde. Poleti samo ako smiješ.
Okej. Šta je bilo, a? Ja moram da sam hand cannon. Ajde, gađaj ti slobodno. Rek si ti, pokušaj da poletiš, imaš 22 HP-a. 22 HP-a, tako da, toliko si low. Nema šans da me ubiješ, Ja bukvalno tebe jedno hit, ti si dead. Ok, pustit ću ga sad da me ubije. Samo da bi na kraju bilo malo zanimljivije, da se on nahepuje. Ne znam sve šta radi. Šta radiš, ti sabogao? Alo, ne se crashao ovo? Bori se. Da. A nisi crashao, šta je, tebi to bio plan možda? Da, nije me crashalo, ali vrlo je bugovalo. Da, zato sam vidio nešto si stojao mjesto, okej. Sada je 4-4. I vrijeme da vidimo sada ko je bolji igrač. Da zaslužujete giftove ili nisi. Ako me pobediš, zaslužiš si naravno giftove, ako nisi, koliko u Srbiji oko. Ako me ne pobediš, onda nisi zaslužiti giftove i ne, neš lizerati. Smiri se maleni. Smiri se maleško. Tvo maleško. Pazi kad pikuješ, čuo. Ma zezaš! Pazi kad pikuješ, maleni. Okej, mislim da će to biti head, dobro. Ajde, piku ako smiješ. Opa. Unlucky dude. 5-4. Bilo je blizu, ali i dalje. Znači, ti giftovi ipak nisu bili zasluženi. Dobio si ih za džabe. Tako da, vidjet ćemo da li ste ovo ikada ponoviti. Ko zna? Ko zna, možda si ponovi, otkud ja znam. Nemoj da me izlazeruješ. Njemu se radi, završava škola. Ko zna? Imaš jedan kill za bonus. Kako to nijedno nije hit, ali ne znam. Ok, ovaj hit. Ti imaš bukvalno wall hackove. Kako wall hackove? Pa to se ne zove wall hack, to zove aimbot da imam to, ali nemam to. Hajde, šta builder samo? Ali problem je što imaš, zato što imaš. Oh my god, ti se radiš ti? To je to. To ti je bio najveći greš koji sam napravio u životu. Ali dalje di. To je bilo sa klip, znači mali ipak nije zaslužio te giftove. Ipak je dobio na crno. Dobio ih je kvarno. Okej. Tako stane. Moris teraz završavam klip, ne trebam više da se fajtujemo. Okej, smiri. Smiri živce. Ajmo poslije, sad stvarno poslije kill. Kako to ne hita? Prezno lepo da hita. Kako to nije hitalo, what the fuck, dude? Nisam me hitao nijednom, samo da to kažem, okej, sada ja si. Ti dalje nisi hit nijednom, a? Ne, ovo je bila greška. Nijedan hit. Ne. Kad kažeš to, ja ću da budem srećan. Hvala sam one shot. Bukvalno sam one shot. Ne sad izgubim na kraju. Mislim, dalje pobedio sam, ali dalje izgubim. Dobro, ljudi, to je bilo to za klip. A da, ljudi, to je bilo to za klip, stvarno sam da će vidjeti, slupite like i subscribe. I ko zna, možda će Boris uspjeti još jedna me prankuje. Biće teško jer sada znam da on ovako nešto hoće da radi, znači nisam očekio da je on ovakav, ali evo. Tako da, ko zna, možete opet Boris pokušati nešto tako da uradi i možete ga zapravo uhvatiti. Ali dalje, to bi to bilo. Like, subscribe, uključite zvonce, Instagram sim27.yt. Kućite na tem shopu, idem, mislim u sljedećem klipu. I pooooz.